ostala je mala bez majke, imala je maćehu i oca i tako se dizala ali je bila vredna. Oni su bili čisti zemljoradnici, polje su radili. Jedno vreme su bili u zadrugi, onda su posle izašli, radili, imali su konje, kravu, sve, svinje. I to je bilo puno dvorište, svega. Nije bilo trave, ko sada. I tako borila se, radila, jako vredna bila, vredna, pedantna. Ništa mi teško nije bilo. Ona normalno sve jede, uglavnom je volila mlečno. Dosta mleka je jela i koliko puta pala, ništa nije slomila. Mislim, zato što je jela puno mleka. Da se udala. Ali sad jede sve normalno, što ja kuvam i donosim je, ja sam tu treća kuća od nje. Kad je bio rat, pa se bježalo, a ja nju poslala da ide sa čobanom u ovce, voda. I punjela joj odjelce. Nije onda bilo tako. Kiša pada, pokrićem dijete, pa će umreti. Čoban je odvedu i ostave. A ja jedna tražim. Nema. A ona ostala, a ona pada noć, toča noć. Ja jedna plačem, suza. Gdje mi je dijete? Borba. Rat. Izleti jedan čovjek, veli reci Mariji da ne plače. Evo sam ja našao, kaže Milko. Evo Milke. Evo. Meni su 4 sunca svinula. A više nisam nikad nosila ništa. Sve ostavljam, samo nju nosim. A muž je bio u ratu. On je bio u partizanu. Da, tata. 5 godina. Bosa sam bo. Bosa. I ne bolelo. Ne može. Niđe. Od one vune pletemo papuče i obuv.
nosiš 2 dana, gotovo. Evo sad ima 20 cipela. Ko bi rekao Praunučadi. da će dočekat tolike godine. A šta sam radila? Kud sam išla? Nosila ranu partizanima kroz šumu da ukrčem granu gdje nema lica, ovako drži i ide. Nisam ja naranila jednog, nego svimo. Liko. Kad me vide, evo naše Marije. Svima sam nosila. Ja sam moj doručak metla na stoj i partizan na vratu. Nisam ni kušala. Veli, što ćeš ti? Ja te naći. Veli, sad sam miran 3 dana. Mnogo je imala nezgodnih stvari. Najtužnije je bilo kad je sin umro, jako. I nije još prebolalo, uvijek gleda u sliku i plače. A sad i žali za onima ćerkama. One dolaze su možda svake druge godine. Ona kaže da bi one došle samo da nije vode. Ona misli na okean, zato što da nije vode, one bi došle, da su tu negde, kaže, one bi došle, ali sad ne mogu. Rat evo sad, pa godinu i pol, tako da. Stalno radi. I cveće i sve vole. Pa skoro sam zaklala 4 kokoške i pijetla. Zato što ona hoće da ima ništa živo, kaže, nema u dvorištu. Kako to, a bilo sve puno. I sad tu pravo je bilo baš ovdje gdje je žica i ona, ja kaže, kad ja čujem da pijeto kukuriče, ja njega čujem, ja znam da koliko je sati. A šta će mi kući kad nema ništa? Nije zora, sunce uvotlo na krevetu. Ja sam već sve poradila. Da se slažu, da se ne svađaju, da se lijepo rane, da rade, da sređu u kući, da budu pošteni. Tačno. Sami kuvaju. Da. Ti sam leta volila kadeta, sad me želja mlada učitelja.